Radovi na izgradnji deonice kanala Rogoz značajni su za meštane istoimenog naselja. Osim bezbednosti za prolaznike, predstavljaće i zaštitu od poplava, kaže član Saveta mesne zajednice Nova Mala Dejan Ćirić. Pa znači će puno za meštane i za decu zato što je počeo da se obrušava put oko kanala i to je dosta nebezbedno. Može da se desi da neko dete upadne ili uopšte oko kanala. A znači će puno zato što znači samim izgradnjom ovog kanala Rogoz biće povećan stepen zaštite od poplava kao i bezbednost kretanja oko kanala, a ujedno biće i ulepšano ovo naselje. Želim da kažem da su se meštani ovog naselja sa strpljenjem čekaju ovu odluku da se znači krene sa izgradnjom kanala i molim ih da još malo imaju strpljenja oko toga. Novac za ove radove obezbedila je Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima, a grad Pirot pripremio je projektnu dokumentaciju. Krećemo uskoro sa drugom fazom izgradnje deonice kanala Rogoz, koji će biti dugačak oko 280 metara, dakle od mosta na rasadniku do ušća sa potokom Kavak. Time se dakle, zaokružuje jedna celina ovde jako bitna od strateškog značaja za same meštane naselja Rogoz i naselja Rasadnik, a kasnije ćemo krenuti sa radovima na trećoj fazi, četvrtoj i tako dalje, sve do uliva Bistrice u reku Nišavu. Vrednost planiranih radova je oko 20 miliona, a sa početkom radova se očekuje krajem septembra, početkom oktobra i radit će se negde 5-6 meseci. Tako da do proleća 2020. godine očekujemo da radovi budu gotovi. U planu je treća faza radova na kanalu. U toj fazi radilo bi se 500 metara na deonici od nedavno završenih radova u romskom naselju do inkluzivnog centra.